najave toplotnog talasa, velike gužve na izlasku iz Beograda, ali i na granicama. Nataša Bošković je na Bubanj potoku. Nataša, šta kažu ovi koji odlaze iz Beograda? Gde su se uputili? Tako je, Ana, to ovo uključenje. Hvala ti, Nataša. Tako je na izlasku iz Beograda. Da pogledamo sada kako je na izlazima iz zemlje. Ovako izgleda. Idemo sada na Batrovce. Ni tamo nije ništa bolja situacija. 7 kolona za ulaz. Da vidimo sada izlazak iz Srbije, prelaz Preševo. Bilo je kada smo gledali danas oko 3 sata 6 kolona, sada ćemo redi se pomučiti. Ako niste zaglavljeni u nekoj od ovih kolona ili ne uživate nadi i bazenu, onda ostanite sa nama. Evo šta ćete sve videti u današnjoj emisiji. Krenuo, ja dugo živim u Beogradu i mnogo sam zgrada bila. Ne znam da je ikad iko kontrolisao da alarma još moraju da imaju ulazi kako bi stanari mogli bezbedno da se evakuišu ako dođe do požara. Ovako, prvo je obaveza za objekte strane, onda se radi suprotno. Vrši za... Da prvo pogledamo kako izgledaju protipožarne mere u njoj, pa ćemo se vratiti u studio i nastaviti razgovor. Mnogo i to bismo zaista svi mogli da uradimo da ne bismo završili na najgori način. U 90% slučajeva može da uradi svako od nas. Drugo, kad se recimo vodimo računa i o svojoj razvodnoj, to se obično zove razvodna tabla, znači mesto s osiguračima u stanu. Da se to radi. Kako biste vi ocenili bezbednost? Nam što ste bili gost Beogradske hronike, nadam se da su vas svi čuli i da će makar... Ajde da kažemo da će svi da nas poslušaju, bar u svojim zgradama, da reši sami svoje probleme. Nadam se. Hvala vam mnogo. I za kraj ove emisije, jedna dirljiva priča iz Mladenovca. Teško je postati idol i junak mladima, a priča o Matiji Janiću je takva. Njemu su drugovi... Mediji kažu da je u Srbiju stigao Lucifer. Ne bih ja nečastivog pominjala u kontekstu leta i vrućina. Pronađite način da uživate u Beogradu i da se rashladite i dok je ovako toplo. Jedan pravi letnji julski vikend je pred nama. Iskoristite ga na najbolji način. Vreme prolazi, svidela nam se ili ne vremenske prilike. Ostanite uz RTS.